Kako gledaš na ovu situaciju u Ukrajini? Evo vidimo, bukvalno za 3 dana ono, Rusija došla do Kijeva, zauzela ovu nuklearnu onu elektranu u Černobilju. Šta se tu dešava? Pa šta će da kažem, mislim, ne znam da li je iko od nas video nešto tamo šta se dešava. Videli smo neke fejkove, neke slike. Fake slike, očigledno, neko ima potrebu da širi te fake, verovatno, zato što sa lica mesta, sa terena, nemaju ništa pravo. Ja sam pre neki dan zvao tamo neke hotele, restorane u Kijevu, onako, raspitio se, vidim da im telefoni rade, ljudi zvuče onako normalno na telefonu, ne čujem tu nikakve detonacije ili neku paniku, vidim da je švajcarska ambasada u Kijevu, nešto se nisu zabrinuli za svoje ljude da ih povuku. A to, taj rat, pa poslao sam ti ona dva linka od pre neki dan vest gde CNN piše kako će Rusija dole na kraju piše hvala Bitcoin, kako će Rusi zahvaljujući Bitcoinu da se izvuku od sankcije. A vest od juče, takođe nešto slično, isto sam ti poslao, ne znam sad tačno naslov, da Amerikanci seku Rusku centralnu banku iz financijskog sistema, u tekstu dalje se vidi nekih 650 milijardi i sad su Rusi u problemu. I sad, ako malo uključimo mozak i vidimo agendu 2030, vidimo najave digitalizacija, kriptovaluta, prelazak na kriptovalutu, ukidanje keša. I sad, ovo ja vidim, dakle, ovo ne mora da bude istina, sad će Rusi sa Kinom da pokrenu tu kriptovalutu, jer oni su sad odsečeni od ove američkog dolara, jer znamo da sve transakcije idu preko dolara, pa su godinama unazad govorili zašto Rusi ne odbace taj dolar, pa se govorilo kako oni pripremaju sa Kinom neki paralelni sistem, pa pripremaju internet i finansijski sistem i sad će bez Mozgovića da se raduju, da kažu evo ga, odbacili su dolar, mada su Amerikanci njih odbacili, a ne Rusi, ne obrnuto, i sad prelaze, vraća Rusi na kriptovalutu i ukidaju keš. Naravno, to neće da se desi preko noći i niko neće reći zašto to Rusi rade, zašto oni prvi ukidaju to i prelaze, nego će reći Amerikanci ih odsekli, moraju nekako da održe svoju ekonomiju. I sad ćemo da imamo istočni deo, taj novi sistem, digitalizacije i tako dalje, a ovaj zapad on neće. Sad se ja mislim, evo ja za sebe mislim, kako će zapadni sistem da pređe takođe na kriptovalutu, jer i oni to žele. Čuli su svi za cyber terorizam i nešto se pričalo, bit će ovako i onako, i sad ja mislim kako će to da se desi. Ovo je sve moj scenarij. Kada Rusi i Kinezi pređu na tu odbace dolar i tako dalje, onda će navodno neki hakeri iz Rusije i Kine da napadaju zapadni svet i oborit će im sistem. To je onaj cyber terorizam. I onda će i zapadni sistem biti primoran da i oni pređu na kriptovalutu, jer kad bi oni prešli bez toga, onda bi bilo malo providno. Jer bi ga sad ste njih ocekli od dolara, oni su bili primorani da pređu na kriptovalutu, a sad i vi prelazite na kriptovalutu, malo smešno. Tako da mora se da se napravi jedan problem, a to je cyber terorizam, o tome se govorilo jako mnogo, o tome sam i ja govorio, samo nisam znao tačno kako će oni to da rade, ne znam ni sad, ali mislim da će se desiti upravo tako da će sad ti opasni Rusi i Kinezi da sruše zapadni svet, pa će tu biti malo pozorište i tako dalje. A ovaj rat u Ukrajini služi kao jedan paravan da bi Rusi mogli konačno da pređu na kriptovalutu, digitalizaciju, a da se mi ne zapitamo zašto to Rusi rade. Jer da nema nekog problema, malo bi bilo bez veze, pitali bi se svi čekaj zašto Rusi. Logično bi bilo da to radi prvo Amerikanci, Zapadna Evropa, pa onda Rusi. Ovako će Rusi da pokrenu taj Bitcoin,
Mada oni imaju i svoje neke kriptovalute, ne znam tačno kako se zovu, ali imaju i Rusi neke kriptovalute, tako da ćemo mi da uđemo u taj digitalni svet, a znamo da digitalni račun treba internet, dakle ne možeš da imaš para na digitalnom računu ako nemaš internet, a da bi imao internet možda ćeš morati da imaš neki sertifikat, ali naravno pošto više VAX nije tema, možda bude ono novac, odnosno čip. Tako da po nekoj logici, ja mislim kad vam čovjek malo gleda šire i kada nije pristrasan, a ovi vajni analitičari i politikolozi, oni imaju jedan problem, oni su pristrasni i zbog toga nisu u stanju da gledaju širu sliku, nego samo bleje tamo ka Rusi i onda su rusofili, a ovamo imamo s druge strane ove prozapadne analitičare, oni gledaju samo u Ameriku, Washington, Berlin, Brisel i samo i to su te dve podele na istok, zapad. Ja se čudim, ne znam da li su ljudi glupi ili plaćeni da budu glupi, da ne vide o čemu se ovde radi. To je tako providno i samo treba da vide ovu agendu 2030, šta je plan tamo, a lepo piše šta je plan i onda da se malo poveže 2 i 2, ono, to je tablica množina, mislim, i ovo je šablon prevare već viđen. Tako da, bit će zabavno, ali ja preporučim ljudima da ne gledaju te analitičare, jer ja ne mogu da izdržim ni 5 sekundi da slušam te neke, ne bih da imenujem, ali ne mogu da se načudim što oni pričaju. Da, samo da te pitam vezano za te kriptovalute, mislim, generalno, da li misliš da će Zapad tek tako olako da uništi taj dolar i evro? Mislim, ono, američka ekonomija zavisi od tog njihovog dolara, je li tako? Odnosno, Evropskoj uniji i taj evro. Pa kako će doći na tu varijantu da ukinu i dolar i evro i da svi pređu na kriptovalute? Zar ne misliš da će na takav način da oslabe svoje ekonomije? Zašto bi oslabili ekonomiju? Pa može i preko kriptovaluti da se funkcioniše. I čije su te kriptovalute? Ko stoji iza Bitcoin? E pa da, to je isto zanimljivo. Ko stoji iza Bitcoin? I za ovih drugih. Mislim, svet će doživjeti prevaru. Ljudi žele da se dolar uništi, ljudi žele da se Amerika uništi i oni će to uništiti, ali će samo promeniti neku formu, neko mesto. Njima je nebitno da li su u Americi ili u Kini ili gde god. Pa neka pogledaju ljudi, evo u Moskvi imamo švajcarsku UBS banku, imamo Novartis švajcarski u Moskvi, imamo Rothschild organizaciju u Moskvi, imamo Nestle švajcarski prehrambeni gigant u Moskvi, imamo sve korporacije su u Moskvi. Ja ne vidim da uopšte Rusija postoji, kao Rusija ekonomski, mislim ekonomski ona skoro da ne postoji, oni imaju taj Gazprom i ne znam šta, ali sve svetske korporacije su u Rusiji i one su još uvek tamo, jer da nisu licemeri, oni bi sad verovatno trebali da odu iz Moskve, a ne da daju Rusiji sankcije, a oni su još uvek tamo, jer ako je švajcarska UBS banka koja verovatno posluje u Rusiji, ne znam šta traži tamo, ako je ona tamo, a Švajcarska daje Rusiji sankcije, ona daje svojoj banci sankcije i svom Novartisu i svom Nestleu i svim drugim korporacijama koji su u Rusiji, to nema logike, to je jedna smejurija. Tako da mi obični smrtnici, mi i ne vidimo sad, oni kažu da li su sankcije, da li su oni stvarno dali sankcije i kako sad funkcioniše gaz, ruski gaz koji ide za Evropu, kako oni to plaćaju. Oni nama pričaju jednu priču, ovamo ko zna šta rade, ali na kraju će se videti da sve ove slučajnosti, ovaj slučajni rat, vodi nekako ka tome da se agenda ispuni, ona 2030 i sve druge njihove agende se nekako uvek ispune, a sve se navodno dešava slučajno. Tako da ja žalim rusko i ukrajinsku vlast, to su dva bandita, Zelenovski ili Zelenski, kako se zove Putin, to su dva bandita, ko to ne vidi, šta ćemo, mislim, valjda će nekada videti, mada vreme polako prolazi, ljudi i ne primećuju da se dešavaju neke promene, oni prihvataju neke stvari,
Da, izvini što kažeš ti da, eto, i ovi ljudi koji gledaju i uopšte generalno da ljudi ne treba da budu pristrasni, jer i taj Zelenski i taj Putin, oni gledaju svoje sebične interese, baš njih briga za narod. Oni sprovode globalnu agendu, mislim, ni Zelenski, ni Putin, ni bilo koji političar, predsednik na ovom svetu nema, nije suveren i nema moć da on nešto odlučuje kad su u pitanju globalne dešavanja. On možda može da odluči tamo šta će da jede ujutru, da li će da pije kafu ili čaj, to može Putin da odluči, ali šta će se dešavati na globalnom planu, tu nema šanse da odlučuje on sam, jer kad bi on to radio, onda bi dobili nuklearni rat, onda bi bilo opasno. Kada bi on stvarno bio suveren, onda bi bilo to opasno, ali ovako, to je smešno, tamo malo puškaranje. Ja mislim da će ovaj rat ubrzo da se završi, da se stiša, smiri, ako uopšte postoji neki ozbiljan rat, bar ne u ovoj meri kako nam oni pričaju. I onda će da samo posluži da bi se uradile neke druge stvari, jer uvek kada je neko nešto previše u fokusu, kao sad ovaj rat, dakle sad se trenutno sve zaboravilo i ovo dve godine što je trajalo, i sad svi bleje u Ukrajinu i sad je rat i sad imamo ove što se raduju ratu, pazite to, ljudi koji se raduju ratu, ali naravno oni će da sede negde iza tastature i da šeraju sličice, oni neće ići tamo da ratuju, naravno onda se raduju i navijaju kako sad će Iskander, S-400 nuklearne, ruski, čečeni stižu, oni nabildovani svi neki sa bradama, sad odjedno muslimani dobri, sad će oni da rokaju Ukrajince i ovi će, i sad ćemo da brojimo leševe i da se radujemo kao što smo to radili kad je bilo ovo dve godine, ko se ubada i ko nije, pa se radovali kad ovaj umre, onaj nije umro, te gluposti, opet podela i opet ljudi ne vide suštinu, ovo je sve prevara, sve režija i proći će još malo vremena pa će videti da li će se desiti sajber terorizam i malo onda će biti ekonomski problem, jer danas sve ide preko interneta, kada navodno neki Rusi budu napali zapadni sistem, pa padne, pa banke, pa transport hrane, pa neće malo biti, znaš, pa malo haosa i onda će da neko, recimo za dve godine da dođe onaj prevarant Trump na belom konju i onda će on da uvede tu digitalnu valutu i u zapadni svet i onda će ta zapadna valuta digitalna da se konektuje sa istočnjačkom i onda će ponovo da krene ekonomska saradnja i bit će sve super, ali do tada niko neće da se seti šta je bilo dve godine pre toga i to je neprestano iste prevare, ali lako je njima sa ovcama. Da, evo, video si ovaj neki dan da kao Trump pohvalio Putina kao za poteze, kao. Pa da, rekao je da je on onaj genijalan je kao agresor. Da, kao genijalno, kao, znaš, odrađeno. Da, znači on to je već najava da kada se Trump vrati, on njega neće smatrati za diktatora, nego za neku, da ćemo možda Nobelovu, jer on je tamo branio narod i tako dalje, a u stvari to je sve iscenirano da bi oni uradili ovamo neke druge stvari. No je da tamo neki narod gine i da je sad u strahu i neka deca i tako dalje, to je sve tačno, ali to je sve neko inscenirao, odnosno obe strane su to inscenirale, jer kao što reče onaj citat, da bi znao ishod utakmice moraš da kontrolišeš oba dve strane. Inače da je ovo slučajno kako oni nama pričaju, bilo bi stvarno opasno, ali pošto je ovo inscenirano, oni kontrolišu situaciju, kada oni budu rekli rat je završen, bit će završen. Pa to je to. A pazi, ovo, ti si ovde rekao mnogo jednu zanimljivu tezu. Kaže, polako prelazimo iz dogovorene pandemije u dogovoreni rat. U oba slučaja stradaju samo oni koji ne vide taj dogovor. Narod običan, da. Pa naravno, mnogi ljudi su sada u brizi. Meni su neki već pisali, čak i ljudi koji žive ovde ili dole na Balkanu, gledaju TV, oni su u strahu, jer oni sad misle, tu se pominje Černobil, nuklearno oružje, onda imamo ova proročanstva i sad su ljudi u strahu. Dakle, ti ljudi stradaju. Zašto stradaju? Zato što nemaju znanja, što je rekao Njegoš, izgibe narod moj jer je bez znanja. Dakle,
sad će neki reći, a šta sad ja što ovo sve pričam i kako je sve ovo tačno, šta ja imam toga? Pa imamo toga da mogu samo da se smejem kad gledam vesti i kad gledam te podele na rusofile i ove ukrajinofile, ja mogu samo tome da se smejem i da se prekrstim, da neki ljudi navijaju za rat. To je, dakle, strašno. Mislim, navijati za rat. Da, van pameti, mislim, svake, ono, da. Da. I to je to. I sad, kako će oni ljude ubediti da se čipuju? Jer neki kažu, ma da, ali ja neću. Setite se kako je bilo sve ovih dve godine. Dakle, niste bili u obavezi da se bodete, ali su oni sužavali onaj obruč i bilo je sve manje prostora gde ste vi mogli da funkcionišete. I onda ogroman broj ljudi je otišao da se bode, ne zato što se boje bolesti i zato što želi svoje zdravlje da štiti, nego zato što želi da putuje, želi da ide u restoran, želi da se kreti. Ogroman broj ljudi je pristao da primi dve, tri igle da bi mogao da ide u bioskop ili da ode na more. A neki nisu bili 10 godina na more, ali baš sad ove godine ili prošle mora da ide na more. I tako to znamo, svako zna u svom okruženju neke ljude koji su iz tog razloga pristali na igru. I sada ako se desi ovo sa kriptovalutama, desit će se jer to je plan. I prošle godine sam pričao da ova godina je ključna, do leta ove godine bi sve države morale zakone da promene i da prilagode toj kriptovaluti i tom novom sistemu. To sve države mora da urade. I sad kad oni to urade, naravno nećeš ti izgubiti keš preko noći, imaćeš ti dalje keš, ali kreće ponovo ono uslovljavanje. Odeš u market i tamo stoji no keš, ne može keš. A ti nisi hteo čip, nemaš digitalni račun, imaš još uvek onaj analogni, nema problema, može. I sad ti živiš u Beogradu i sad ti moraš da ideš na drugi kraj grada da tražiš market gde može keš. Ok, izvolite. Koliki broj ljudi će se smarati na taj način? Pa, da, mali broj, da. Da, i onda će tako sužavati. Znaš, u početku će biti bankomat, odeš, digneš keš, jednog dana odeš, piše no keš. Pitaš gde ima, pa kao imaš tamo u Borči. Znaš, imaš tamo u Borči jedan bankomat. I onda ti moraš da ideš čak tamo, da digneš keš, pa onda benzinska pumpa da sipaš gorivo, isto tako ova, ne ova, pa moraš da tražiš po gradu gde može, i tako će se ljudi smarati. Ja samo dajem primjer, ovo ne mora da bude tačno, ali po tom sistemu će oni polako ljude uslovljavati, dakle neće biti prisilno, neće niko tebe proganjati, ono što kaže proročanstvo, nećeš moći da kupiš i da platiš, moći ćeš, ali polako ćeš sve manje i manje izbora da imaš i na kraju ćeš pristati da prihvatiš digitalni račun sam, svojom voljom, to je cilj. Da sam prihvatiš svojom voljom, znači fokus tu, ali to uopšte nije tema. I sad će ljudi, mislim sad su ljudi već olakšani, jer ukidaju ove sertifikate, sad smo olakšani, imamo lažni osjećaj pobjede, a u stvari ovo bio plan i sad polako nas oni vode na jednu drugu stranu gde mnogi ne vidu, jer su oni sad u euforiji, evo nema vaks, sad se bave Ukrajinom. I tako to ide, mislim, jako prosto, šabloni su uvek isti. Scenario je uvek isti, da. Da, evo vidim, juče se šeruju, neki su mi slali, Wikileaks je neke dokumentaciju neku izbacio, ja to nikad ne gledam šta on to izbacio, juče sam kliknuo, na prvo mesto je stajalo mailovi od Hillary Clinton. To je jako bitno sad za ovu situaciju, pa sad kad otvore mailo. I tamo, ne sećam se dalje, ali to što je on izbacio trenutno, to je tako bitno i to je tako, to su neviđene gluposti što je on izbacio, taj prevarant Wikileaks i onaj Snowden, ali ljudi se sad lože i sad to šeruju i sad su tu tuneli, tu se priča kako je Putin napao Ukrajinu, jer tamo postoje neke laboratorije iz kojih je Bill Gates planirao da pusti novi. I sad je Putin tamo uleteo i sravnio sa zemljom te laboratorije
I naravno da će sad ljudi da se raduju, ali, pa naravno da nema, ali ima nešto drugo. Ali to nema veze, to ljudi dok oni vide da to nešto drugo ide, prošao voz i tako, to je, mislim, mučno je, više muka mi je da pričam o tome.